Pozdrav ljudi moji lijepi, kako ste mi danas? Evo jedna velika informacija i novost za vas. Total War Troy Saga izlazi 13. augusta i besplatna je za preuzeti na Epic Games Store. Tako da ko god ima nalog, neka preuzme igricu, a onaj ko nema nalog neka napravi, pošto je pravljenje naloga potpuno besplatno i igrica je potpuno besplatna. Tako da će svi moći da uživaju u čarima ove igre, pogotovo oni ljubitelji strategija, a možda se nađe neko koji će sada uz ovu igricu da zavoli i ove igre strategijske. Tako da, 13. augusta 24 časa imate da preuzmete ovu igricu, ne morate da je skidate, ne morate ništa drugo da radite, samo je potrebno da je preuzmete. Eto, znači sutra 13. augusta dođite, preuzmite igricu i da uživamo svi u njoj. Veliki pozdrav, lijepi moji ljudovi.